Dakle, kao što sam već najavila pre ove rubrike, gost jutarnjeg programa jutros je načelnik komunalne policije u Valjevu, Siniša Đurić. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program televizije Valjevo Plus. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, juče je na sednici gradskog veća usvojen predlog odluke o komunalnim delatnostima i komunalnom redu. Kao što sam rekla malo pre u najavi, zaista se dosta o toj odluci govori u poslednje vreme i ona je, i reklo bi se da je bilo neophodno da se takva odluka donese, kako sam ja nezvanično saznala, prethodno iz 91. Ja ne znam da li je to tačno, ali je jedna gledateljka nas je pozvala, koja je pravnik po struci, rekla da misli da Valjevo ima poslednju odluku o komunalnom redu iz 91. Ja zaista nisam sigurna da li je to tako, ali kada ste, evo, sad je taj akt će naravno usvojiti konačno odbornici iz Skupštine grada. Ali čime ste se sve rukovodili radeći taj akt? Prvo moram reći da moguće, mislim ja zaista ne mogu da kažem da li je 91. zadnji put bila takva odluka, nego nije stvar u odluci, stvar je u suštini, odnosno šta je ta odluka predviđala i kako se zvala. Moguće da je postojala neka odluka o komunalnom redu, ali sada se ova odluka zove, znači odluka o komunalnim delatnostima i komunalnom redu. Međutim, u međuvremenu su postojale odluke koje su regulisale ovu oblast, ali su postojale tri odluke. Znači odluka o održavanju puteva, javnih površina, odluka o održavanju zelenih površina i odluka o čistoći. Odnosno, upravo zbog toga što su postojale tri odluke, ukazala se potreba da radi lakšeg rada ljudima na terenu koji se susreću sa svom problematikom koja ovde postoji, da se napravi jedna odluka koja će sublimirati ove tri odluke i naravno koja će obratiti pažnju i na druge stvari koje nisu bile definisane u ove tri odluke. Zatim, postojala je određena doza preklapanja u ove tri odluke, pa smo to eliminisali jer sad se sve nalazi u jednoj odluci. Tako da smo došli do ove nove odluke koje je već usvojila, ja se nadam i da će Skupština usvojiti. Naravno, pretpostavljam da će rasprava biti, doneti još nešto bolje ako bude bilo potrebe, ali kažem, mislim da će to sve, da je sve urađeno onako kako treba i da jednostavno iskustva koja su postojala, odnosno koja postoje u ovih 5 godina što se tiče komunalne policije i naravno mnogo dužeg staža komunalne inspekcije, ona su isto sažeta u ovoj odluci. I evo, građani se žale od toga što se tiče tih komunalnih delatnosti i komunalnog reda, od toga da komšije prostiru veš na terasi na način koji njima smeta onima koji žive na nižim spratovima, pa do raznih ekoloških problema. Naša ekipa je juče bila u Neretljanskoj ulici i tamo smo zabeležili priču stanovnika te ulice koji se žali na suseda koji pored njega ima plac na kome je izrasla ambrozija visine 1,8 metara. Evo, pogledat ćemo taj prilog pa ćemo posle prokomentarisati tu priču. Da je neophodno da odluku o uslovima i načinu obavljanja komunalnih delatnosti i komunalnom redu, koju su na sednici izglasali članovi gradskog veća, usvoji i gradska skupština na prvom narednom sastanku, svedoči problem koji ima sugrađanin Dragan Jelić, čiji roditelji žive u Neretljanskoj ulici. Do kuće Draganovih roditelja nalazi se zapušten plac veličine 12 ari, na kome raste ambrozija koja je sad već dostigla visinu blizu 1,5 metar. Sve to ne bi bilo toliko čudno da je u pitanju plac koji nema vlasnika, međutim, ima vlasnika koji, kako kažu komšije, ne želi da se pozabavi ovim problemom. Pa ovako, mi već dugi niz godina, znači već 5-6 godina kad je komšija kupio ovaj plac, inače njegova kuća je odmah ovde, znači druga od ovog pomenutog placa, dugi niz godina imamo problema sa ovom ambrozijom. Znači svaki iz godine u godinu nam se javlja isti problem. Problem sa njim je što on neće to da pokosi, iako mu je to, u nekoliko navrata mu je to rečeno, neće da uradi. Ove godine, znači, evo,
kada je počela vegetacija od proletos, ja sam znači negde tamo 3. augusta, tačnije 3. augusta sam prijavio, bio sam prinuđen da prijavim komunalnoj inspekciji, zato što taj korov nas nije se ne kosi, zmije nam ulaze u dvorište. Ja sam izbacio 3 zmije iz svog dvorišta. Imam dete malo koje je dobilo alergiju od ambrozije. Komšija do tamo plac do takođe izbacio zmiju iz dvorišta, čak i ne ulazi na vrata koja su mu predviđena, nego sada ulazi preko balkonskih vrata. Vidite i sami kolika je to površina, to je površina od 12 ari. Dragan Jelić kaže da se nekoliko puta obraćao gradskoj komunalnoj inspekciji, kao i da je zvaničan zahtev podneo 3. avgusta. Iako su komunalni inspektori po prijavi odmah izašli na teren, do sada problem nije rešen jer nadležni, kako navodi Dragan Jelić, ne mogu da pronađu vlasnika parcele. Čuo sam se sa njima više navrata. Svaki put je bilo nešto, javite se za 8 dana. Procedura, javite se za 8 dana. Poslednji put sam se čuo juče sa njom i između redova, koliko sam mogao da razumem, oni neće da prime taj dopis od sanitarne komunalne inspekcije, neće da prime taj dopis i bukvalno koliko sam ja mogao da razumem između redova, sačekajte da dođe zima, da se to samo od sebe da osuši. Ja ne znam stvarno više šta da uradimo mi, šta možemo da uradimo povodom ovoga. Da, jedan od problema je zato što je on čovek, on je povratnik iz inostranstva. Između ostalog ima nekoliko, ne znam, kuća ovde po Valjevu i u Crnoj Gori. I on nije stalno ovde. Ali evo, na primjer, supruga mu je tu. Tako da meni nije jasno kako niko ne može da uruči, kako njegova supruga ne može da primi taj dopis od komunalne inspekcije da se ovo pokosi. Kako porodica Jelić nije u mogućnosti da reši problem preko nadležnih službi, obratila se televiziji Valjevo Plus, a kako ovaj komunalni problem traje već 5 do 6 godina, prinuđeni su da ga delimično rešavaju sami. Mi pokosimo metar od našeg dvorišta, ne smemo da mu kosimo, jer ja se bojim kakav je čovek, možda će on sutra mene da tuži što sam narušio njegov privatan posed. A inače svake godine do sada, u zadnjih 5-6, možda i više godina od kada je on kupio taj plac, je to nekako rešavano, na mišiće je to rešavano, on se nekako smiluje, plati nekome da to pokosi, tako je rešavano. Ove godine, evo vidite koji je mesec avgust, ovo je već naglo sazrelo zbog ovih vrućina, znači ove godine to nije uradio. Glavni komunalni inspektor Ljiljana Radojević povodom problema u Neretvljanskoj ulici izjavila je za televiziju Valjevo Plus da je u ovom slučaju potpuno ispoštovana procedura koja je propisana uredbom Vlade Republike Srbije. U roku od 8 dana po prijavi komunalni inspektor je dužan da izađe na teren, što je u ovom slučaju učinjeno. Takođe je vlasniku parcele poštom poslato obaveštenje u kome se nalaže da u roku od 8 dana pokosi parcelu. Komunalna inspekcija još uvek nije dobila informaciju da je vlasnik primio ovo obaveštenje, a rok za to još uvek nije istekao. Kada prođe rok za prijem obaveštenja i ukoliko vlasnik i dalje ne pokosi zapuštenu parcelu, komunalna inspekcija će obavestiti fitosanitarnu inspekciju i policijsku upravu Valjevo, jer bez njih nema pravo da uđe na privatan posed. Prema rečima inspektorke Ljiljane Radojević, najbolje bi bilo da su međuljudski odnosi bolji, samim tim bi se i problem brže rešio, ovako mora da se ispoštuje procedura koja je, kako zapažamo, temeljna, ali i veoma dugo traje. Evo, dakle, videli ste ovaj problem, to je samo jedan od mnogih sa kojima se neki građani suočavaju. Da li je u ovom slučaju nadležna i komunalna policija, da li može nešto da uradi i kako uopšte ovakvi problemi, da li mogu da se reše, da li ova nova odluka možda može da pomogne u rešavanju takvih problema? Pa nova odluka bliže definiše neke uslove, odnosno postoji ta takozvana granična linija koja postoji recimo između površina javne namene i privatnih površina. E onda mi smo u novoj odluci upravo regulisali obaveze ljudi koji žive, koji imaju svoje placeve i kako da se oni ponašaju i kako s druge strane da se ponaša gradska uprava. Jer pazite, znači mi imamo dva učesnika. Jedan je gradska uprava koja gazduje površinama javne namene, s druge strane fizičko ili pravno lice kogod da je vlasnik ovog dela. Znači, mi smo regulisali jednu i drugu stvar u što se tiče odluke o komunalnom redu, odnosno i komunalnim delatnostima.
ova odluka će pomoći, ali ova odluka ne može da reši većinu tih problema, jer ovde se radi o privatnom posedu. Ovo što je koleginica Ljilja Radović rekla, ona je potpuno u pravu. Komunalni policajci sa svoje strane, oni samo mogu da obezbeđuju, znači izvršenje, kada komunalni inspektor donese rešenje, komunalni policajci će po zahtevu inspektora, ako postoji mišljenje da može doći do nekih komplikacija, na terenu samo oni će izaći da omoguće da se izvrši to rešenje, i to je udeo što se tiče komunalne policije. Sve drugo, znači, obzirom da inspektori su ti koji vode postupak i sve ovo što je, kažem, koleginica rekla, je potpuno tačno. Kakva je kaznena politika ovom novom odlukom o komunalnim delatnostima? Kakve su kazne predviđene? Kolike? I da li će, na koji način će građani uopšte biti upoznati sa svim tim šta ne bi trebalo da rade, odnosno da u vršenju svojih prava ne štete drugima? Pa da krenemo od ovog zadnjeg. Znači, mi ćemo raditi promociju ove odluke, naravno kad bude usvojena. Mi ćemo raditi sigurno promociju odluke i kroz medije, kroz prisustvo na medijima, obrazlaganje šta, zašto je to urađeno i tako dalje. Naravno, ljudi će moći na skupštini da dobiju informacije, ko bude gledao, bit će sigurno neke rasprave, ljudi će, odbornici će pitati, mi ćemo odgovarati na ta pitanja i pokušati zajednički, znači, da rešimo, odnosno da kažemo šta smo mi zamislili u toj odluci. To je jedna stvar, znači sigurno će biti, znači, jedan duži period rađena promocija te odluke, naravno. S druge strane, većina sada građana je obrazovana u smislu da može da koristi internet i da ima pristup internetu, tako da sve odluke grada, ne mislim samo na ovu odluku, nego i sve ostale odluke i ono što je bitno za grad, nalaze se na sajtu grada Valjeva, tako da svako može da uđe, da pogleda, da vidi o čemu se tu radi i šta se dešava. Što se tiče kaznene politike, vezane za ovu, kaznena politika, mi nismo mogli da pređemo preko nekih postavki koje je odredio zakon. Zakon o prekršajima je novi zakon o prekršajima, koji se primenjuje od marta prošle godine, je regulisao kolike, recimo, mogu da budu maksimalne kazne. U smislu, ne kazne, u smislu kazne, nego govorim o prekršajnim nalozima. Znači, pošto smo mi u većini slučajeva, kada se radi o kaznenoj politici, išli na to da se umesto prekršajne prijave piše prekršajni nalog. E sada, kada pišete prekršajni nalog, postoje određena ograničenja koje je zakon o prekršajima naveo, a to je da maksimalna kazna za pravno lice, znači možda bude 100.000, za preduzetnika možda bude 50.000, a za fizičko lice 10.000. Možda će neko reći da, pa, to i nisu neke drastične kazne. Međutim, činjenica je da kada se radi prekršajni nalog, izbegava se sud, izbegava se sve, znači sve se završava u jako kratkom roku i mnogo je brži i efikasniji postupak. A procenat naplate je značajno veći. Zato smo se odlučili da u ovoj priči ide sve, ne sve, ali većina, kažem, kroz prekršajni nalog. Sad, ta ograničenja koja jesu bila, mi smo ih morali prihvatiti tako, ali s druge strane imate još jednu stvar, recimo, najčešća stvar koja se dešava, i sami ste svedoci ovih dana, to je stvar oštećenja gradske imovine. Kada se utvrdi ko je oštetio gradsku imovinu, onda se uz kaznenu meru radi i drugi deo, a to je ono nadoknada štete koja je učinjena. Znači, prvo se uradi se procena štete, pa se onda radi i nadoknada štete. Ako se ta nadoknada štete ne uradi odmah, onda se vodi postupak, traži se nadoknada štete, ide se na izvršenje i tako dalje. Tako da, u suštini, grad ne bi trebao da ima većih problema u tom delu. Odnosno, svaka šteta koja je učinjena na gradskom mobilijaru ili na bilo čemu drugom što je u vlasništvu grada, mora biti nadoknađena. Onog trenutka kad se utvrdi ko je to uradio, naravno. Evo, vaše gostovanje da iskoristimo i da se osvrnemo na tešnjarske večeri. Rečeno je već na početku da će komunalni policajci dežurati u tešnjaru sve vreme tešnjarskih večeri. Koji su to problemi sa kojima su se komunalni policajci suočavali ovih dana i da li je bilo onako nekih težih situacija? Pa moram reći,
da smo svake godine bogati za jedno iskustvo, tako smo i ove godine, ja mislim, lično bolje odradili samo organizaciju tešnjarskih večeri. A zašto mislim da smo bolje? Zato što imamo manje problema nego što smo imali prethodnih godina. Upravo zahvaljujući tome, znači neke stvari smo uočili koje ne valjaju pa smo ih otklonili i sami ste svedoci, recimo do sad nije bilo mogućnosti, obzirom da grad Valjevo nema javni WC, mi smo iskoristili mogućnost da postavimo ove prenosive sanitarne čvorove, tako da građani su mogli da ih koriste, odnosno mogu da ih koriste, još uvijek su tu. S druge strane smo također primetili da imamo problem kada se na početku tešnjara fizički zaustavi protok saobraćaja, onda smo odlučili da, za razliku od prethodnih godina, ove godine omogućimo ljudima, znači od momenta kada se završi u toku noći program, ljudi odu kućama i isprazni se tešnjar, tešnjar je prohodan, a sutradan do 12 sati kada se vrši snabdevanje i to ispoštujemo odluku grada, posle 12 sati se zatvara i fizički se zatvara negde oko 5 sati sa automobilom koji se uvijek može pomeriti tako da ako ima potrebe za ambulantnim kolima, vatrogasnim kolima, policijski auto, znači nije nikakav problem da se prođe. Ono što smo imali primedbi i pored, kažem, postavljanja ovih sanitarnih čvorova, imali smo primedbi na uriniranje ljudi koji se nalaze u gradu, imali smo primjedbi na buku objekata koje dolazi iz objekata, ali to su recimo sama buka je nus pojava, znači ona se i moramo je prihvatiti takvu kakva jeste. Trudili smo se da kada nam ljudi prijave da se mi pojavimo, da spustimo nivo buke, odnosno da se malo utiša muzika koja dolazi iz objekata, tako mislim da u suštini nije bilo nekih problema što se same buke tiče, a s druge strane imali smo dogovor koji ugostitelji poštuju, a to je da se u 2 sata prekine sa muzikom, znači muzički program se prekida u 2 sata i ostavljen je period od pola sata, nekad se malo istoleriše više od toga, da se isprazni ugostiteljski objekt. Većina ugostitelja poštuje to što smo se dogovorili i obzirom da poštuju, mi nemamo nekih većih problema u radu sve to vreme. Naravno imamo već poznati problem oko ulice Knjeza Jovice, ali šta da se radi, to je jednostavno moramo to... A da li zaista sve vreme tu dežura jedan komunalni policajac ili kako je to? Ne sve vreme, ali u periodu kada ljudi dolaze, onaj najveći udarni talas kada ljudi uveče dolaze, uvijek je tu komunalni policajac jer ne možemo drugačije. Mislim, ovde postoji drugi problem. Mislim, problem da se... Da se neko ne povredi. Da se neko ne povredi ili da ošteti svoju imovinu tako što će proći ulicom, a ono nije bezbedno da se prođe. Ako se priđe bliže toj rupi koja se otvorila, postoji mogućnost da se propadne u tu staru kanalizaciju i onda imamo problem svi. Međutim, kažem, opet ceo problem proizilazi iz toga. Gradska vlast je bila spremna da tu ulicu asfaltira, da je završi. Međutim, Zavod za zaštitu spomenika jednostavno ne dozvoljava da se to uradi na taj način i sad to je već problem koji traje duže, sada ga ja ne obrazlažem. Da, to je, vidjet ćemo već kako će se taj problem rešiti, zaista traje dugo, ali rešenja na vidiku izgleda skoro nema, a onima koji tu žive je preveliki problem. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Evo, nešto smo pojasnili ljudima, građanima i verovatno će u buduće, nadam se, nakon usvajanja ove odluke o komunalnim delatnostima i komunalnom redu, ipak svi mnogo više voditi računa o tome kako se ponašaju i prema svojim komšijama, ali i prema gradskoj imovini. Hvala vam.